Ono što sledi jeste, rekla bih, svečano potpisivanje ugovora o partnerstvu između grada Zrenjanina i Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, koji će zajedno u istovetnim iznosima ravnopravno sufinansirati izradu dokumentacije za izgradnju velikog i, po mojim očekivanjima, jedinstvenog paraolimpijskog trenažnog centra, ne samo u autonomnoj pokrajini Vojvodine, već i u celoj Republici Srbiji. Naša pokrajina je inače, rekla bih, bila uvek pravi domaćin paraolimpijcima, poznata po tome što i kada zvanični, državni ili sportski sistem nije negovao toliko uvažavanje prema paraolimpijcima, da smo mi ipak u tome bili, volim da kažem, prvi ili diskretnije prednjačili, ali zaista paraolimpijci, naročito u onim sportskim granama u kojima se i pokazalo da su najtrofejniji, a to je streljaštvo i stoni tenis, uglavnom su se u Vojvodini kompletno pripremali, kao što je bilo i u prethodnom ciklusu za paraolimpijske igre u Londonu, i kada čak ni u tom trenutku onaj najviši državni nivo nije prepoznavao značaj, bitnost i ravnopravnost ovih sportista u odnosu na olimpijce, ali mi nekako jesmo, kažem, tu su nam uvek bili, u stalnom smo u kontaktu sa njima, njihov pokrajinski granski savez je naš najbliži, rekla bih, saradnik, savez koji je van one standardne kategorizacije, znači kojem bukvalno sve programe koje imaju pomažemo i kroz redovno finansiranje i kroz dodatno programsko finansiranje. I nekako smo uvek vodili računa zaista našim paraolimpijcima i uvek su bili dragi gosti ovde gde vi sada sedite i vodili računa i mi o njima, ali i oni o nama, obradovavši nas svaki put medaljama. I mislim da je to negde i prirodan put i prirodan sled događaja kada je reč o našem sekretarijatu, da se i konačno i veliko to ulaganje usmeri na jedan trenažni centar, prevashodno namenjen paraolimpijcima, ali koliko znam, kolegi iz Zrenjanina planiraju da to bude jedan zapravo širi kompleks koji će služiti trenažnom procesu i pripremama i svih drugih sportista, a na kraju i građana u onim terminima koji oni budu slobodni za, da kažem, civilno stanovništvo, odnosno kada trenažni kapaciteti profesionalaca ili paraolimpijaca budu oslobođeni. Ono što je takođe bitno i što cenim kao poseban doprinos opstanku ovog trenažnog centra jesu smešteni kapaciteti, što će u tom arhitektonskom smislu biti dodatni napredak, naravno fokusiran na paraolimpijce, uz lift, uz rampe, uz sve što je potrebno da bi ti objekti bili dostupni ovim sportistima. I bitno je naravno da ćemo raspolagati tim smeštenim objektom, odnosno smeštenim kapacitetima, iz prostog razloga što se uvek postavlja pitanje održavanja sportskih centara ili objekata onda kad se vrpce preseče. Sve je to lepo i sve je to sjajno, ali onda teret uglavnom pada na lokalne samouprave koje teško mogu da se izbore sa naročito nekomercijalnim sadržajima kao što je ovaj. I iz tog razloga dodatna podrška ovoj ideji, zato što će, kažem, uz te kapacitete, znači uz određeni broj ležajeva, u stvari je jedan zaokružen sistem boravka sportista koji će tamo biti, imati ispunjenosti tog samoodržavanja ili bar delimičnog samoodržavanja, što je na kraju krajeva bitno i očekivano. I ja se nadam da će taj centar vrveti od sportista i od ljudi, naročito od mladih ljudi, i da to neće biti prepreka i za razvoj školskog sporta, koji je naš prioritet, i da će, kažem, svi kapaciteti biti dostupni ne samo Zrenjanincima ili Baraćanima, već svim Vojvođanima i svim sportistima i rekreativcima u Republici Srbiji. Iznos koji je predviđen za pripremu ove projektne dokumentacije jeste 4 miliona dinara. Jednako učestvujemo
i mi iz pokrinjskog sekretarijata, dakle sa 2 miliona i grad Zrenjanin sa 2 miliona, a nakon toga, dakle, sledi glavni projekat i izgradnja, nadam se sa startom već naredne godine ili bar fazno da se krene osposobljavanje tog prostora gde trenutno postoji streljana i još neki tereni, ali naravno to će biti u jednom novom ruhu i nadam se da ćete nam se pridružiti naravno kada budemo to obilazili. A Zrenjanincima čestitam na ovoj dobroj najavi. Mi smo inicijalno saznali od gospođe Stojanke Lekić, pokrajinske poslanice, i drago mi je da je sport postao jedan sektor gde ne pravimo razliku između pozicije i opozicije. Uvek volim da kažem da je strategija školskog sporta imala sve podignute ruke kao jedinstven primjer u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Evo sad i zdravstvo vidim da je obradovano tim rezultatom, ali naprosto mislim da je dobro što se niko nije oglušio ovako kvalitetne ideje i da se ta saradnja nastavlja na najbolji mogući način, jer mi jesmo i nismo tu, mandati su nam ograničeni, ali ove stvari zaista ostaju, ako ne za ceo život, a ono za mnogo desetina godina unapred, kada je potpuno nebitno ko je presekao vrpcu, već je ono što će se tu zapravo raditi i što objedinjuje ljude, a to je druženje, to je sport, to je zdravlje u prvom redu, i to je nama ideja vodilja kada naravno sarađujemo sa lokalnim samoupravama na ovako velikim projektima. Ja bih bila slobodna da unapred čestitam i na ideji, na realizaciji vidjet ćemo ko će da odreši najveću kesu. Nadam se Fond za kapitalno ulaganje, pošto je on zaista bio nosilac velikih radova i izgradnje sportskih objekata širom Vojvodine, ali vidjet ćemo, to će na kraju krajeva i ova dokumentacija pokazati, i rokove izgradnje bit ćete obavešteni, nadam se, u najbržem mogućem roku.